Pogađa, sva, sve te pođe. Šta me sad pogodilo? Šta, kako smo rešili danas u izolaciji, pričali smo o tome. Ali ko pominje to? Samo sam ti rekla to ono što sam ti danas rekla da me osjećaj nikada ne vara. To je bila samo konstatacija. Ajde, reci mi koja je. Za sve u životu što sam pomislila, da sam bila u pravu. Ajde, šta si pomislila? Ajde sad konkretno mi reci. Ovo sad što je bilo za stolom, da ne pominjem. Rekla sam, samo sam se zadovezala, rekla sam, vidiš kako me moće nikada ne vara. Na to sam mislila. Ništa nisam pominjala, naše svađe bilo što toga. Ti praviš od svađe od svega. Što lupaš, si kao što me ne vara, osjećaj u vezi sa tobom. Što lupaš, ti ne znaš? Da, u vezi, za naše, da se, ovih posljednjih par dana kad smo se, da smo se odvojili, da smo se nekako distancirali, na to mislim. Ništa nisam... Otvorili smo se, jer sam ja u izolaciji, ti ovde. Ne, ne. Da. Nego da se svađamo po ceo jebeni dan. A zbog čega mislim se svađamo? Počela je svađa, zašto si ti meni zamrla kad sam otišao u izolaciju za onim stolom, onaj komentar? I pre toga smo se svađali. Kad pre toga? Kako gluposti smo se svađali pre toga. Ne, nego je tad počelo to sve. Dobro, jer ja tebi ne mogu ništa da kažem, ti svega možda napraviš haos i problem i svađu. Ali ti meni kažeš, mi pričamo o tome, danas popodne u krevetu, onda smo ležali, pričamo o tome, i onda se opet vratimo stvarno. Molim. Zovu te za stol. Aha, vi ste tu. Koga zove? Pa Mića te zove, znači, poslije. Pa šta je Mića? Aha.